Jeste džuđabajci ili liputanci i mesopotanci, Neša i Vlada vas pozdravljaju. Nova misija nas čeka, Border Crossing, Splinter Cell, Blacklist, Co-op. Gospodine Nešo. Hej ljudi, zdravo i dobrodošli nazad u Splinter Cell Blacklist. Evo da počinjemo misiju, ja sam gotov. I ja sam gotov. Idemo na launch mission i vežite se, polećemo. Vežite se. 3, 2, 1, go. Pićimo. Gde smo? U Čečeniji. Au. Čečenija. Friendly neighborhood. Border crossing. Jao, ovo će biti neka dnevna misija. There is time, ovo, nisam mogu da čitam. Can we get some direction? Grim. Okej. Complete all objectives without being detected. Leave guards un... Touchable. Untouchable. Ne, nego da ih ne alarmiramo. Okej, ja ću da pokušam najbolje što mogu. E, patite koje oružje imam. Okej, ajmo polako tamo. Ajoj, ovdje imamo trojica. Mi smo ovdje na nekoj granici. Okej, ti smo tamo. Good luck. Čečenja. Okej, za granicu malo, su mi malo ovdje, znači, šta znam, ali uspećemo nekako. Malo je stisnuto. E, imaš onih dvojica tamo, ja imam ovdje jednoga. Ništa, pošto sam ja na ovoj strani, ja ću se pobrinem za onog jednoga. Idem okolo. Ajoj, tamo sa druge strane vidim još više shit. Pazi, pazi, tu su dvojice iza. A, ulazi ti jedan, pazi. Okej, neka ulazi. Ništa nisi vidio, prijatelj, zatvori ova vrata. Jao, ne mogu zatvoriti vrata, shit, hajde izlazi. Evo, tu je u mraku, odlično. E, samo ti isključi onih dvoje što pre, jel, a znaš ako, ako vidu da jedan fali, ne javi se, ono ćemo izgubiti bonus. Treba tako biti. Mamu ti jeve, kako je otišao. Jednoga si ti isključio, ili? Nisam. A gde onaj jedan jeboga? Ne vidim ga, a evo ga, okej, okay. Jao, ispred nosa, kako ga ne vidim na mapu, what the fuck. Gotov. Isključuj tog, P2. Može. Ako možeš. P2, to je tvoj samo. Iju, kako ti imao sreće sad, ej. Što? Pa trčiš prema njemu, on te gleda. A ne, znaš šta je fora? Ovdje ima senka, pa ne vidite. Ja sam provalio to u nekolikim misijama koje sam igrao. Čim ima senka, on te ne vidi. Ne mora biti mrak. Ja, to je mnogo velika greška. Inače. Da. E, ja sam ko da. Ti... Evo, nema ništa ovdje. Ok, objective complete. Ok, ja tebe čekam ovdje napolje, da ne bi ja uradio neko sranje tamo. E, ovdje se čuje neka kamera, ček da vidim. Jel ovdje, iznad, nije. Anything else can explode around here? Oh shit, trojica imam ovdje. Ovdje. Jedan, dva, imamo sniperista ovdje na polje. Ili imaš ti... fuck. Imaš ti silencer na tom snajperu? A, imam. E, možda imaš... možeš da nanišaniš tog sniperista. Ne mogu, jel, u stvari ne znam još, možda iz dalekog, malo dalje tamo negde, tu gde je ona stena tamo.
u stvari gdje onaj kamion, pa ne bih rekao da mogu, ne bih rekao da mogu. Ovdje mi imamo nešto da se dual boostujemo, vjerovatno da se penjemo na ovu planinu šta je. Ajde. Tako mi možemo da ih obilazimo. Briggs, I'm waiting on you. Let's move on. E pa super, ništa sada ti. Kako smo dobro opremljeni. E, imamo catcher tamo. Aha. Evo i ovdje neka pećina. Pećina. A, vidim, okej. Gas grenade out. Jau, što sam tu uradio? Slučajno sam stisnuo left button. Okej, ništa nije skontao. Ništa, ništa. On je daleko tamo, ne može da skontao ništa. Ja ću izabrati sleeping gas. Ali vidiš da je alarmiran, vidiš ove dve crtice oko njegovog krugića na radaru. Da li je alarmiran ili da li je, da li priča sa nekim? Hoćemo gas, tamo. Ček. Je li ima tu još nekoga? Pa ne vidim nikoga. Ali čujem kameru, pazi se, ima kamera tu gore. Čujem kameru. I, verovatno je tu, eno je tamo, vidim je. Au, pazi da ga srušiš kad nije u kameri. Da, vidim da je kamera. E, čekaj samo malo, stani. Jao, koji radijos veliki, mora doći prema tebi. E, sada možda ga isključiš hladno. Čekaj. Vidi ga. Jao, zašto meni? Okej, dobro. Čekaj, vidiš ti koji veliki radijos ima ova kamera? Taman, samo mu ruku vidi kamera, mislim, a... Hajde da ga sklonim, mi odam te bolje. Da, sklanjaj ga. A plašim se da ulazim, a... Jel, a... Ajde sad! Shit. Sad. Okej, može. Što sam ja uzeo? Okej. Nisi ništa uzeo, može. Nego... Sam ga tu ga negde fikni. Fuck you. Doviđenja, lako noć. Okej, hajde, idi u poklopac, ovaj sagni se. Poklopac. Kamera. Ja volim tu reč, poklopac. Davaj. Kao, snajperista je tamo negde, vidim ga. Vidiš ga? Možda ga označiš? Ne, u stvari čekaj da imam sa sonarom. Ne mogu. Daleko je. Ja tu ne vidim ništa, ja. A, vidiš lasera od snajpera? A, vidim laser, aha. E, imamo u kamionu B, to još nismo ra... E, ništa je, znaš šta? Ajme prvo snajperisu da isključimo, on je meni najgori što se meni tiče. Ide kamera, pazi. Aj, joj, fuck. Ajde, probaj ti da se spustiš. Ode mi da se spustimo, ne možemo nikako. Ova kamera vide ih sve. Ako imamo EMP. Sticky EMP. Nažalost nemam, ali imaš ovaj struju. Imaš struju na... Čekaj. Sticky MP ja imam ovaj, a proximity MP imam samo ovaj. Eto. Čime si to sa proximity, jel? Sticky MP. Ne možeš sa proximity. Ja to nisam imao. Ali problem je da kamera se opet uključila. Pa dobro da. Ona, samo je... Nisam znao za to. E, ali ovo ne valja što mi idemo tako zajedno. Znaš. E pa ja to ni neću da idem zajedno, nego... ali me konstantno pratiš. Nego, ne mogu sad više da se vratim, jel, kamera se uključila, nisam znao da se ona uključuje. I ja sad ne znam šta da radim. Ništa, imam ovdje evo drugi... Evo ti ovdje, ajoj. Ovdje imaš laser i neki, shit. Ništa, unutra kad sam ja, čekaj. E, da, mogu da obilazim kameru hladno, znači odlično, super, prošao sam je. A problem je da okolo ne mogu, shit. Ne mogu, jel, zaštićeni su prozori, imam oluk ovdje. Joj, gore su gmazovi u kući. Idem ja do gore da isključim snajperistu prvo. Ovdje gore ne bi trebao nikog biti, da vidimo. Okej, nema nikoga, samo ti označi njih, ako nekoga vidiš. Označio već. Ja ću isključiti snajperistu. Isključi ga. Mogu ga.
Okej, okay, o, ništa ne vidi čovjek. Se skoncentri se na prozor tamo i gviri kroz prozora. Super. Znači, on je finished. Sad je problem da mi smo propustili tamo nešto. Imaš tu file kod tebe. A... Znam da imam... A, da, ali nije gore, on je negde dole, ja sam gore kod snajperiste. Okej, da, vidim da je C, 7 metra, izgleda ispod negde, nego verovatno u kući ima nekoga, verovatno nismo mi sami. Ima, ima, pa označio sam dvojicu... Okej. ...gmazova. Aj, joj, vidim gde si ti, ah, shit. Aj, joj, laser, fuck. Aj, joj, dvojica. Morat ću čekati ovdje da me ne vidi, ali ne znam gde će kružiti, koji put će uzeti. Ja, ko se čuje ovdje? Neko diše ovdje? A ovaj se penje. To su gmazovi, polako. A ovaj se penje, fuck you, come on. Gde si jeboten? Stao tamo na pola puta, ne mogu da procenim gde je, jer ovde su stepenice, ne sam ja toliko da se... Udari sonar. Vidim, vidim, evo ga ovde, nego... Okej, ništa, ovde ja da ga isključim, ja mislim da ću moći. Jest. Okej, isključio sam ga, samo da ga pokupim i da ga nosim gore. Jel ti možeš nekako drugog da isključiš, da ne sumnjaju nešto? Sad ćemo da vidimo. E, to bi bilo super ako je negdje blizu tebe. Čekaj da ja vidim, a evo diže se, okej, okay, čekaj. Okej, okay, on je tu negdje na tom levelu. Mogu dozgore da ga isključim, hoćeš, hajde mogu. Ajde, ajde. E, super. Da ne sumnjaju u nešto. Ja ću njega da sakrijem negdje gdje je tamno. Hladno i dođi tamno. Dođi ovdje kod mene. Okej. Okay. Baci da ga negdje. Unutra. Da, da, da. Eto, na stolu sam ga bacio. Kako ti, kako okay. Ti to uspjelo je? Nemam pojma. Mnogo dobro izgleda. I ovdje ima ništa, neke laseri, vid, vid. Laser, ja, pazi se lasera. Ništa, ovdje ja... Isto tu gore na C, a jesi našao C, nisi našao C? Nisam, ja ću da vidim da li može da se uđe. Pa verovatno je tu C, verovatno u drugoj prostori. O da. Ko je pucao? E, sunce ti tvoje, kako si me zajbao onaj put. Šta? Ja baš sam gledao onaj tvoj klip, rekao ko pucao u mene, ti šta, ko je pucao, niko nije pucao. Ali nisam ja pucao, pa 13 metaka sam imao u, evo ti, 13 metaka sam imao. Nisam ne, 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 ne to sada, nego tamo iz aviona kad smo nišanjali onih... Iz UBI-a. To. A, da. E, neki telefon. Ček, telefon. Stani. Fuck. Ček. Hoćeš ja da prolazim? Pa, ajde. Tamo ti je levo da ga isključiš, pazi. Fuck. Idi, isključi. Ma, isključi lasere. Ajde. Čekaj, izvini. A, vidim, okej, čekaj, samo, izvini. Ček samo malo. Rekaš kako si me zajebao. Okej, samo još onaj B imamo tamo. Ja mislim da on negdje je tamo kod onog u kamionu, ali vidiš da sedi jedan u kamionu tamo, vidi se sa prozora. Tamo nam negdje B, 42 metra, imamo gmaza velikog, debeljka. A, mislim da ovo nije problem. Nego ovaj telefon zvonio ovdje, nije mi jasno zašto, jer smo mi mogli nešto da uradimo s njim. Pa da se javimo. Stvarno? Pa da. Ma ne bi rekao, zezar se. Pa otkud znam? Si blas. Pa si okay, samo tu. E, ovdje napolju će bi... E, ima kamera neka napolju ovdje, shit. A, čujem je i ja, da. Okej, okay, ja odavde ne mogu da izlazim nikako, ja sam ovdje negdje upao bez veze. Ništa, odo ja
dole. E, jel ima neki laptop? Pokupio sam ja laptop. Stvarno? Da. Nisam video je. Šta ne mogu da se spustim ovdje, šta je ovo? Okej. Okay. Ja sam ušao u neku garažu. Vidim te. Ja sam direktno pored tebe. Sa druge strane. Pa je samo tu ima gmazova. E, ja ću označiti ova kao što je u kamionu. Okej, okay. Ima jedan gmaz. Jedan, dva B šljema u stvari, nego morat ću da isključim ovoga što, što je u kamionu. Nego, ja sam to sada toliko glupo mislim nisam još bacio, ali pokušat ću da bacim sleeping granat, ali ma nesigurno mi je to, neću da je bacim. Bacit ću je ovdje negdje, nesigurno mi je. Htio sam je baciti, ali predomislio sam se. Jesi nekog roka? Si uspavao? Nisam, sasvim. Jebote, zašto mi roknu i ovog drugog, fuck! Nisam to uopšte htio. Sklanjaj se, Ma neće mene vidjeti, nego sad ćemo izgubiti bonus, ja mislim. Zato što roknu i onog drugog, ja sam označio oboje. Pa ja jebote što si glup. Ja sam označio ovog u kamiona i on iz žbunje, iz preko reklame, znači koji veliki bak, roknu onog drugoga, gmaze tamo. Ništa jebi ga. Pa sve što si, ja sam video dvojicu označenih. Ali, nisam ja mislio da će on da ga pogodi, ali ono, reklame su između, žbunje između, okej, ti si unutra u kamionu. Ajoj, zamao da me vidi ovaj idiot. Pazite ovo kako s... me zebao ovaj... Gde je pick-up zona je? Ček samo da isključimo ovoga još. Što ti tu mamicu ti tvoju izdao si me, izdao si nam bonus. Ukrao si mi bonus. Izdao si nam bonus. Pa jebote, vidiš ti gde ovaj stoje? Gledaj, ovdje sam ga upucao, vidiš? A onaj, a ja sam bio tamo iza ove reklame i on njega upucao ovoga idiota. Znači, a dobro, zato što je, zato što si ga markirao i on automatski radi execute na svim koji su mu u dometu, koji su crveni, nema veze to, nije to napravljeno, znaš, ono sad on je iza reklame pa ti ne možeš da ga ubiješ, ono. Pa ja sam sa tim računao, jebi ga. Okej, gdje mi moramo? E, o, vidiš, ovdje smo mi mogli da prođemo hladno, bez da nekoga uzbunjenom. A, gdje mi moramo sada, extraction point, šta je ovo, reach to extraction point, okej, okay, tamo nazad. Moramo opet nazad. Pa nije valjda to, to, a? Izgleda. Samo, da li ih ovdje još ima, a? Pa, ne bih rekao, onog smo capture-vali, ovdje ova kamera i dalje radi. Obilazit ćemo ih. Evo, ja sam stigao tu. 15 metara, laptop si ti našao. I to je to, ja mislim. To je to, da. I'm at extraction, Sam, waiting on you. Evo, man. Okej, a na kraju smo, jebi ga. Roger that. I'll see you back. Vidi ovo, restock, nisam ni vidio ovaj restock. O, da. Pa, izgleda je to je to. Cool. To je to bio pro. High value target collected. Yep. Nije bila baš najveća, ovaj najduža misija, ali okej. Okay. Pazi, uopšte nismo ni jedan asalt uradili. Ni jedan, da. I u imam milionče sad. Ja imam 500.000. Ništa društvo, to bi bilo to, eto, jedna kratka, ali slatka misica. Provukli smo se kroz iglene uši, jel tako nešto? Baš tako. 18 minuta trajala, pa šta ćeš? Pa tako dobro, ljudi, tamo je jedna lepa epizodica, Border Crossing, Rusija, Čečenija, Neša i Vlada u glavnim ulogama. Vidjeli ste jednu filigranski tačnu akciju izvedenu. Skoro, pa filigranski, jeste. Ok, super. To bi bilo to društvo, naravno, pratite i dalje.
Nešin kanal LangosNeni i Vladin kanal FSKPZ. Očekujte još koop misija, a do sledećeg klipa i sledeće epizode, arrivederci. Arrivederci, slušamo malo čudecu, vidimo se i čao svi ljudi.